Kao što je pre dva dana najavljeno, danas je asfaltiran deo puta ka selu Vojnegovac u dužini od jednog kilometra. Ovde ima nekde oko dva kilometra od skretanja sa magistralnog puta do samog sela. Rešili smo da ove godine jedan kilometar potpuno rekonstruišemo, odnosno nova kolovozna traka iz dva sloja i sledeće godine ćemo završiti onih 700 metara. Tako da ako već neko kaže što nismo odjednom, zato što su to neki i propisi šta znači intenzivno održavanje u kojim delnicama, šta znači rekonstrukcija. Ovo smo izbjegli građevinsku dozvolu za ceo put i na mnogo lakši način, kroz mnogo lakšu proceduru, rešili da obnovimo ovaj deo kolovoza i zbog para i zbog toga što želimo da uradimo i na mnogim drugim mestima. Ova deonica puta ka selu Vojnegovac je baš kao i u Velikom Jovanovcu urađena kroz program pojačanog održavanja. Pre par godina urađeno je 300 metara ovde ispred nas, i kao što ste čuli od gradonačenika najava je da će sledeći godin ovaj putni pravac u celosti biti završen. Širina kolovoza će biti 4 metra plus bankine dva puta po pola metra. Ugrađuju se dva sloja asfalta, odnosno nulti i taj završni, ukupin drbine 6 cm. Radovi su krenuli pre neki dan, čišćenja je trasa, pripremni radovi su bili ovaj, odrađeni su i evo danas i verovatno sutra će biti asfaltiranje. Moguće da se završi sve danas, ali najave su od izvođača da će sutra biti jedan, jedan deo ove trase završen, tako da očekujemo da kažem i ove, ove, ove radove privedemo kraju. Za ovu donicu konkretno oko 9 miliona dinara iz programa održavanja. Do kraja ove građevinske sezone radit će se i u selima Rudinje, Držina, Barije, Čiflik, Poljsk, Ržana, Cerova. Kako je istako gradonačalik Vasić, u narednoj građevinskoj sezoni bit će asfaltirane preostale donice puteva ka selima u kojima su započeti radovi ovog leta.